Isti mali heroj. Čista duša. Trudiš se da nasmiješ ljude oko sebe, iako je to ponekad jako teško. A mi? Mi smo došli po tvoj osmeh. I daćemo sve da budeš srećan. Daćemo srce za decu. Danas smo u Novom Sadu. Danas ćemo jednom malom Borislavu ispuniti dečački san. Borislav boluje od cerebralne paralize, ali to ga nikada nije sprečilo da bude vatreni navijač našeg najboljeg tenisera Novaka Đokovića. Za Borislava imamo posebno iznenađenje i sigurni smo da će mu to izmamiti osmeh. Daćemo srce za decu. Da. Dobar dan. Dan. Katarina, drago Ivane, mi je. Ivane, drago mi je. Opa, evo nam ga, glavni junak naše priče. Dobar dan. Saša, Katarina, dan. Drago mi je. Gde si, Boro? Pa gde si, čoveče? Može jedan zagaljaj? Zdravo! Jedva sam čekala da dođem kod tebe, pravo da ti kažem. Ja sam jedva čekala. Jel da? Imala sam redovnu blizanačku trudnoću, prirodnim putem sam dobila blizance, porodila se pre vremena, u 8. mesecu. Kada se zapravo Bora razbola? To se desilo u prvoj godini života njegovoj. Bora je bio prvi blizanac. Bio je nedonošče, Bogdan je bio mnogo kritičniji od njega i bio je 44 dana na neonatologiji. On je posle 10 dana otpušten i zadržan je zbog fiziološke žutice. Sve redovno, kontrole su bile u redu, imao je ocenu 9-10 po rođenju, nije ostajao bez kiseonika, nije imao izliv krvi na mozak, nije imao nikakva oštećenja, ni po otpustu su mu bili svi nalazi uredni, EG glave je bio uredan, znači svaki nalaz je bio, otpušten je kao zdrava beba. Međutim, on nama nije, on je bio u šetalici, on je počeo da sedi na vreme, on je samostalno jeo i sad jede samostalno, ali na noge nije stajao nikako.
I to je nama bio negde signal da nešto nije u redu. Krenuli smo po lekarima, onda je negde s jedne strane bilo, to je normalno, oni su blizanci, kod njih se dešava da kasnije prohodaju, oni kasne, kod njih je malo slabija motorika, usporena motorika, to će se korigovati vežbama, mi smo išli na vežbe, radili Vojtine vežbe, međutim te vežbe nisu nama davale nikakvog efekta. To je bio moment da treba da počnemo da pričamo ti i ja, pošto si jedna čekao da krenemo da pričamo. Dobro, o čemu hoćeš da pričamo? Znači, pričamo o sportu. Koji sport najviše voliš? Tenis. Najviše tenis? Da. A pored tenisa? Odbojku, košarku i vaterpolo. A šta tebi najbolje ide ovako, druge? Čula sam da ćeš uskoro početi da treniraš stoni tenis. Možda mi pričaš malo o tome? Da, počet ću da treniram stoni tenis kad me budu trenirali. Što baš stoni tenis? Pa išao sam na jedan kamp Nade, ne znam da ste čuli za kamp Nade. Dobro. Tamo ima sto za stoni tenis. Ja igram stoni tenis iz Zancije i odlučio sam da ga igram ozbiljno. Da. Da ne bude iz zezancije. Da. Sve što ima da. Druga ruka. Svaka čast. Da ispravi glavu. Ne što ćeš vidjeti. Da sam krenula malo onako da dižem frku i po lekarima i prosto nisu mogli da me ubede da je to normalno, jer to meni nije bilo normalno, ja imam i starije dete. Nije mi prva trudnoća, nije mi prvo dete, znam kad dete prohoda, progovori, kad se osamostaljuje i prošla sam to. Tad su nam rekli da će nam magnet pokazati, međutim taj magnet smo čekali 5 godina, na kraju smo ga u Beogradu radili privatno jer on nije prioritet za magnet. Što se dešavalo tih 5 godina? Kako je... Išli smo na vežbe, radili smo Vojtine vežbe, išli smo u Vukov centar, išli smo na plivanje, krenuli smo na jahanje. Njemu je jahanje jako puno pomoglo, jahanje mu je sačuvalo karlicu, sačuvalo mu je kičmu, sačuvalo mu je leđa, baš mu je mnogo pomoglo. Sad je prestao s jahanjem, pošto je već velik, jer ne može da radi terapeut, za jahanje ne može više da radi s njim. Nešto smo našli na košutnjaku. 6 godina. 6 godina, bravo, da, 6 godina imao terapijsko jahanje. I to nas je negde izvlačilo i davalo nam nadu da će to sve biti kako treba. Onda smo uradili taj magnet i dobili smo nalaz da na beloj moždanoj masi ima 2 mala zareza. U Beogradu sam rekla da je to neki prenatalni moždani udar, međutim kod nas ne postoji dijagnoza prenatalnog moždanog udara uopšte za decu, jer ne može da se leči. Samo da vidim, znači to znači da je ona ima moždani udar dok je još bio u vašem stomaku? Pre bi rekli da je u prvoj godini života. Da se desilo u prvoj godini života.
Jeste čuli nekada za takve slučajeve? Ja sam čitala, ja kad sam to čula, ja sam krenula ovaj da čitam o tome i onda sam upoznala i ovde ljude koji isto imaju ovaj decu sa takvom slikom, gde se sumnja na taj prenatalni moždani udar i onda sam saznala da u stvari u inostranstvu oni negde i diagnostikuju to kao prenatalni moždani udar, ali klinike koje ovaj, imaju, koje mogu da leče prenatalni moždani udar. Vi ne možete diagnostikujete nešto što ne možete da lečite. Kada ste uradili tu magnetnu rezonancu, šta se od tada dešava? Rekli su nam samo vežbe, vežbe i vežbe. Imaju slučajeva gde su deca sa i u kasnijem dobu prohodavala samo uporno da vežba sa tako, ili ima baš onako minimalno oštećenje kod njega, što se po njemu ovaj, može videti. Stradala mu je motorika i stradao je taj, gde je takvo oštećenje, trup i noge. Ili, kod njega je baš desna strana, ima slabiji hvat desnom rukom, desno oko mu je bežalo, to smo popravili vežbama. I ovaj, kad ga i držite da hode, uz pridržavanje vuče desnu nogu. Ista je slika kao i kod odraslih, ovaj, kod moždanog udara, posle stanja moždanog udara. Je li Bora može da hoda samostalno? Ne može samostalno, ne može, može da stoji uz pridržavanje i može da napravi par koraka uz pridržavanje. Koliko često pratiš utakmice? Svaku. Svaku? Da. Od bojkašku, košarkašku, meč, teniski, je li tako? Da. Sve to stigneš da ispratiš? Da. Pa kako? A gledaš na više televizora ili? Stereo. Stereo prenos. Stereo prenos. S kim najviše voliš da gledaš sport, bilo koji? Sa mamom i tatom. Sa mamom i tatom. A brat? Braća, odnosno ti imaš dva brata, je li tako? Aha. Braću zanima samo fudbal. A samo fudbal? Da. I kako komentarišeš Novaka na US Openu? To me baš interesuje, me tvoje profesionalne mišljenje s obzirom na to da se bolje razumeš u tenis nego ja, sigurna sam. A? Kako komentarišeš njegovo igranje? Dobro igrao. Dobro igrao. I samo to imaš da kažeš, dobro igrao. Dobro igrao, bio odličan, sve pobedio. Svaka mu čast. Jedva čekam olimpijadu. Što baš olimpijadu? Zato što volim sport i... Da možeš sve da pratiš? Da. Olimpijada se održava u Parizu, a 2028. u Los Angelesu. Čekaj, sad, znači, čekamo do 2028. olimpijadu. Ne. Nego? Ovo je 24. sad što se svi... A, sledeće godine je, znači. U Los Angelesu. U Los Angelesu. Ne, u... 24. je u Parizu. Aha. 28. A 28. je u Los Angelesu. A gde ti to sve saznaš te informacije? Ideš, surfuješ po internetu ili kako? Pretražujem na internetu. Šta je sve moralo da uradite kako bi njemu bilo lakše? Šta ste sve radili zapravo što se tiče tih nekih i vežbi? Šta sve obuhvata njegovo lečenje, to tako da kažem? Pa prvo morali smo svi da se prilagodimo ovaj, tome. Morali smo prostor, ajde da prilagodimo da može da vežba i kući. Među vremenu smo ovaj, našli razne, preko interneta smo tako svašta istraživali. Tražim iskustva, ovaj, tako šta, kako šta roditelji prolaze, kako prolaze. Koliko su vam pomogli zapravo roditelji koji imaju sličnu situaciju kao vaš? Mnogo, mnogo još uvek nam pomaže. Mi ovaj, imamo... Jeste vi u nekom udruženju? Udruženje Sunce, Novosadsko udruženje za cerebralnu paralizu, ovaj, udruženje parapregličara i distrofičara, jer
tu su slične neke, ima dosta sličnih nekih stvari koje mi između sebe i jedni drugim u stvari pomažemo informacijama i svime što neko zna da vam preporuči. Tako smo mi u stvari saznali za Zagreb, za tu kliniku koju idemo, jer nismo znali uopšte da tako nešto postoji. To je neurorehabilitacija robotikom, gde on, klinika je cela zasnovana na robotima. Ima taj jedan robot lokomat, to sad imaju u Beogradu. Uh-huh. A šta radi taj robot zapravo? On uđe u robota, zakače ga skroz, zakače mu i noge, fiksiraju kao na proteze, ima traka kao za trčanje i on hoda u tom robotu. I on mu pravi mentalni zapis i stalnim ponavljam jedne te iste stvari, njegov mozak pohranjuje informaciju. Prvo smo išli 3 meseca, tad je 7 sati dnevno radio i subotom 6 sati, samo je nedelja bila slobodna, a sad idemo po mesec i po 4 sata jer mu je mnogo. Njemu je ojačao trup, on je nama klizio iz kolica, nije mogao ni da se ispravi kako treba, na levu desnu stranu je ispadao je. Telo mu je bilo mnogo mlitavije, samo se polako vraća i mišićni tunus i plaćamo terapeuta koji nam dolazi privatno kući koji radi sa njim. To je, on radi s njim od malena, radi u dečijoj klinici. Evo, pozdravljamo Bojana. Imamo Motomed, to je kao bicikli, trenažer koji ima i za ruke i za noge, koji je isto kao robotić mali, ima unutra, gde njemu broj kalorije, koliko on kilometara prošao, hvata mu spazam, koliko puta su mu noge bile u spazmu, ruke bile u spazmu, onda mu otklanja taj spazam, vraća, usmerava mu noge, da li da ide unazad, da li da ide unapred, i on sebi sam podešava težinu okretanja pedala kako mu prija. E, ajde da obučem ove patikice, pa da mi pokažeš kako voziš tu biciklu. Ajde. A zašto inače taj bicikl? Šta mu pomaže? U čemu zapravo? Daće mu mišićnu funkciju. Aha. I sve samo rad radi. Da. Nešto se vozim za kuće. Mi treba pomoć. Nešto mi... Vidi. Kako šalješ poljubce ti? Ja sam ovde. Ovo neće. Ovde sam. Svima. Malo sam ovo više stegla. I on to vozi iz te svoje stolice, je li tako? Samo pokreće noge, je li tako? Da, zato mi je bilo čudno da nema naslona, nisam znala po kom principu funkcioniše. Mi smo dobro ovo stigli. A, jel te steže? Šestica? Šestica je brzina, je li tako? Šestica, moram ovdje, za noge. Aha, to mora da namesti. Aha. Dobro, šta sad? Ti sam namještaš brzinu kako tebi odgovara, je li tako? Namještaj se sam rukama. Čekaj, kako su ja? Evo karpete. Je li ti teško to? Ni malo. Ni malo, je li voliš to da radiš? Da. Eto, ono mi mikrofon, to ne smiješ da diraš. Ne bude... Da ne bude bip. Vi imate 3 dece. Tako je. Znači, blizance i još jednog starijeg. Tako je. Kako uspevate sve da, mislim, treba ih i lepo vaspitati i naučiti ih neke stvari, ipak i Bora je bolestan. Kako sve uspevate to? Pa mi se međusobno vaspitavamo, oni nas, mi i njih, organizacijom. Mnogo ljubavi, mnogo razumevanja i dobra organizacija.
ali bez ljubavi i razumevanja nema ništa. Boro, jesi se smestio? Da. Jel ti okej tako? Udobno, da. Mogu ja ovde da sednem? Da. E, dobro. Kaži mi tvoja mama da imaš nešto da mi pokažeš. Vidim to, šta je ovo, kakve su... Ja sam čekaj. Po redu, je ovo tvoj neki hobi? Šta ti je to? Hoću da mi pokažeš to. Baš me zanima, šta je ovo? Od koga si ovo dobio? Verujem da znaš sve na pamet. Rukometni savez Srbije. Znači, ovo si dobio nov... Noći. Jesi okej? Hoćeš da ti pomognem? Da. Ajde, idem. 3, 4, sad. Opa. Pa. Čekaj, ajde ovako. Čekaj. Zoba. Ajde, nasloni se na mene. Ajmo zajedno. Da, ne, ali... Ovo smo shvatili da ne znamo koji je, ali nema veze. Ajde, dalje. Šta je ovo? Ovo je... Cibona. Otkud ti ovaj? Od jednog košara. Kusarkaša. Ajde, daj. Ja. Šta je ovo? Ovo je? O, ima ovde više potpisa. Šta je ovo? Vojvodina, OK Vojvodina, Novi Sad. Jel su to sve ovi odbojkaši? Odbojkaši iz OK Vojvodina? Da. Jel se to bio na nekoj utakmici pa su ti onda potpisali svi redom? A? Da. I kao odbojkaški savez Srbije. A, odbojkaški savez Srbije. E, idemo dalje. Sa Srbije Nobena. Ko ti dao to? Nole. S Borom imamo mnogo, baš mnogo anegdota i nekih ispada. Ove, nama je drago što je on takav. Ove, nijednog momenta nije... On nama daje dodatnu snagu time što on psihički ne pada. Bude tu muke. Plakali smo nas dvoje zajedno na vežbama. Kad odemo, sedimo, plačemo jedno i drugo. On ne može više, ja ne mogu više da ga gledam koliko se muči, koliko se trudi. A vidim da se već umorio i onda sedimo tako u lobiju tamo u klinici i zajedno plačem. Prošli smo mi, nas dvoje smo baš onako svašta. Svašta smo prošli. Je li on vama privržen najviše? Pa jest. Vas dvoje ste tim? Nas dvoje jesmo, zato što nas dvoje putujemo zajedno, nas dvoje idemo zajedno u banju, idemo zajedno na vežbe, idemo zajedno na rehabilitaciju, idemo zajedno u Zagreb. Najviše voli da se šetamo. Šta još volite zajedno da radite? O, svašta mi. Pratimo sportove zajedno, idemo na utakmice zajedno, ne propuštamo odbojkaške utakmice, fudbalske utakmice, košarkaške utakmice, ne propuštamo tenis. Išli smo na Srbija Open, to mu je bila jedna želja, to smo mu ispunili. Hoću da mi pričate malo o toj njegovoj ljubavi prema tenisu i generalno Novaku Đokoviću i Crvenoj zvezdi. Odakle je to? Mora je neko da mu baci rovca nekog. Ko je za to kriv? Za Crvenu zvezdu smo krivi svi zajedno, svi smo zvezdaši. I baš smo pravi smo zvezdaši. I tu se negde rodila, mislim oni su odrasli u tome. Mi kažemo zvezda je stvar kućnog vaspitanja. I prosto... Uz odrastanje se javila i ta ljubav prema fudbalskom klubu Crvena zvezda. Uopšte, ali kod Borislava, kod Bogdana i kod Vuka više ka fudbalu, a kod Borislava Crvena zvezda u svim sportovima. A tenis pratimo svi Đokovića. Noću se ustaje i gleda se Novak Đoković. Ja se navija sad? Sad se navija. Ja kažem, Borina, Novak Đoković je Borina velika ljubav i moja velika noćna mora, jer moram celo noć da gledam. Kako si rekao da se zove Novak Đoković drugačije? Čovjek od čelika je ti Superman.
ti voliš da gledaš na YouTube-u? Je li imaš nešto što... Žuku i žirafu. Pretpostavila sam da je to, ali imaš neki meč omiljeni. Šta da ukucam? Đuković, Rafa Nadal. Je li to ovo? Back to Thailand. Je li to? Da. Aha, i koliko si puta gledao to? I kaži mi, dok gledaš ovo, s obzirom na to da si već gledao meč, šta ti zapravo, zašto ponovo gledaš, baš mi interesuje sad, pošto ja nisam neki poznavalac. Zato što me zanima. A šta te konkretno zanima? Koliko se ti zapravo dobro razumeš u tenis? Jako dobro. Stvarno? Da. Jesi primetio nekada kada ponovo gledaš da su sudije nešto propustile, na primjer? Da. Jel da? Da. Dobro. A kaži mi, jel se sećaš one poruke, video poruke što si snimao, odnosno što te mama snimala za Novak? Da. Sećaš toga? Da. Novače, volim te i volala bih da te jednom poznam i zagrlim i šaljem ti puno lepe energije da pobediš na US Openu. Pa moram da ti kažem nešto. Šta je? Šta je? Da si dobio odgovor. Ću da ti pustim? Da. Kako? Ajde, čekaj. Pa dobija si odgovor od Noleta. Dragi moj, hvala ti puno što si mi poslao ovaj snimak. Video sam ga i ja se iskreno nadam da ćemo imati priliku nekoj skorije budućnosti da se susretnemo, da tebe i ja isto zagrlim i da te poljubim. Puno te pozdravljam iz Njujorka i nadam se da će te obradovati sa titulom u nedelju sa US Openom. A? E ti se sviđa ovo iznenađenje? Da. A? Da. Jesi očekivao ovo? Ne. Nisi? Prosledi ga mami. Hoću prosledi. Uzbuđenje sad će da... Mama, kako se vama čini ovo? Jeste očekivali ovo? Nisam očekivala. On mnogo voli Noleta. Stvarno mnogo voli. Bili smo na Srbije Openu, to smo rekli. I taj dan kad je bila fan zona i druženje sa Noletom, bila je kiša. I nismo mogli da dođemo, a i nismo baš u prilici da svaki dan putujemo iz Novog Sada za Beograd, da bismo ispratili sve mečeve, bili smo dva dana. I kako je zapravo izgledalo to kad si snimao poruku? Ko ti je nagovorio na to? Mama ili tata? Mama. E, ali slušaj, nije ovo jedine iznenađenje za tebe. Mislim, sad ćemo malo preći sa tenisa na košarku, ali ovako, pošto mi je jedna ptičica rekla, ptičica u obliku tvoje mame. Da hoćeš imaš... Službeni glasnik. Da hoćeš da imaš sezonsku kartu za košarkaške utakmice Crvene zvezde. Da. E, ovo ti je samo voucher za sve utakmice, i za evropske, i za sve koje igra Zvezda zapravo košarkaške. Može sve, za svaku. Za svaku. Ljubi! Nikada ne znate kada nekome možete potpuno da promenite život, jer ništa nije slučajno. Mi nastavljamo da dajemo srce za decu.